Poštovani gledalci, nalazimo se u Čikagu u sali Sveti Stevan Dečanski na Liland ulici. Sa nama je Boris Malagurski, režiser. Kojim povodom ste vi danas ovdje? Evo, došao sam ovdje da predstavim svoj novi filmski projekat Crna Gora, podeljena zemlja i da upoznam javnost sa sljedećim filmskim projektom Republika Srpska, borba za slobodu. Izuzetno mi je drago što sam ovdje i drago mi je što vlada veliko interesovanje, kao što možda se vidi ne samo ovdje u Čikagu, već i u drugim gradovima gdje smo prikazivali film, u Bostonu, u Patersonu, pa i u Evropi, pre toga širom Skandinavije, Nemačke, Austrije, Švajcarske. Nastavit ćemo, naravno, prikazujemo film i širom regiona, u Srbiji, Crnoj Gori, u Srbiji, dok je film bio u bioskopima, bio je drugi najgledaniji film, a najgledaniji dokumentarni film. Čak 7 nedelja se prikazivao u Beogradu u bioskopu Ušće, što je rekord, tako da veliko interesovanje za ovu tematiku, bez obzira da li su ljudi iz Crne Gore ili imaju rodbinu u Crnoj Gori ili poreklom iz Crne Gore, kako god, mi smo jedan narod i zaista smatram da treba da budemo solidarni. Film je na engleskom jeziku, ima i prevod na srpski čirilicom. Koliko je značajan engleski jezik kada radite vaše dokumentarne filmove? Pa smatram da je važno da ne budemo zatvorena zajednica. Mislim da treba da ciljamo i na međunarodnu javnost, da lobiramo zaista širom sveta gde god je to moguće, ne za srpske interese, već za interese istine i pravde. A u ovom slučaju je istina na našoj strani, tako da apsolutno mislim da možemo da se ne slažemo oko milion stvari, oko politike i tako dalje, oko nacionalnih interesa treba da budemo složni. Sada prepustimo malo vreme filmu, pa da čujemo još par reći posle toga. Dragi braćo i sestre, dobrodošli na premijeru filma Crna Gora, podeljena zemlja. Želimo toplu dobrodošlicu našem bratu Borisu. Kao što njegovo ime samo kaže, brat Boris se bori da svetlost istine obasja sve krajeve sveta i da u svom objektivnijem obliku dođe do svih nas. U tom svetu snimljen je i ovaj film Crna Gora, podeljena zemlja. Molim jedan mali aplauz za našu pozornost. With their Bibles, just before a law on religious communities was passed. Lawmakers threw what appeared to be a tear gas canister or a firecracker. Plainclothes police wearing gas masks intervened, detaining 17 politicians from the Democratic Front. Hvala zaista od srca Srpskoj pravoslavnoj crkvi, Sveti Stefan Dečanski, i svima koji su omogućili da ova premijera danas bude realnost. Pre svega hvala ovom dragom prijatelju Dekiju Tomiću, njegovom bratu. Bravo, Đuro! I pozdrav za Šabac, odakle potiču veliki, naravno. Tako je Šabac. Veliki pozdrav za US Motors, hvala sponsor US Motors, na ono se mi hvala. Damjan Gunjak je također sa mnom danas, on je isto sponsor ove premijere, molim vas jedan aplauz. Kako vam se dopao film, šta vi mislite? Jako nam se dopao, bilo je zadovoljstvo gledati. Ja sam uvijek mislio da je Crna Gora srpska teritorija, teritorija nastala srpskim narodom i to je to. Vrlo je lepo vidjeti ovo na filmu danas. A vaše mišljenje? Divno. Ja u nekoliko puta sam mogla da zaplačem kad sam vidjela onako naš narod da se podigao svi zajedno. Nemam reči. Živela Srbija. Poštovani gledalci, Boris Malagurski, režiser, je ponovo u Čikagu ovdje sa nama. Ovom prilikom sa projektom Crna Gora, podeljena zemlja. Tako je, film koji je snimljen uz blagoslov blaženopočivšeg mitropolita Amfilohije, mitropolita Joanikija, važan istorijski zapis od nacionalnog značaja koji pokriva tematiku ne samo litija i ovog veličanstvenog bunta u Crnoj Gori, već istorijsku genezu podela u društvu koje su rezultat krvavog 20. veka, a koji su rezultirali najstrašnijim kršenjem
ljudskih prava, diskriminacije, oduzimanja identiteta, oduzimanja jezika, oduzimanja vere jednom narodu i na kraju koji su doveli do revolucije svoje vrste mirne, gandijevske gotovo, nezabeležene na prostoru Balkana u našoj istoriji i koji pokazuju put celokupnom našem narodu kojim bismo trebali da krenemo. Kako je proteklo snimanje ovog dokumentarnog filma? Čuli smo da je bilo i hapšenja. Pa jeste, snimanje zaista je bilo odlično, osim što su nas prvi dan pohapsili sve, odveli u centar za bezbjednost, mene su 5 sati ispitivali u centru za bezbjednost, uglavnom su me pitali ko finansira film. Ja sam u tom trenutku inače izvadio telefon i pokazao spisak donatora, mi smo finansirali film mahom donacijama naših ljudi uglavnom, ali i nekih stranaca širom sveta koji su podržali tu ideju i borbu za slobodu srpskog naroda u Crnoj Gori i njima je to bilo potpuno zbunjujuće, kako to, pa dobro, ko stoji onda iza ovog filma? Pa ja sam rekao, narod stoji iza tog filma, to su narodni filmovi. Some foreign experts, but the Montenegrin language isn't the only thing that was fabricated. Koliko dijaspora vama pomaže u vašim projektima i koliko je bitna dijaspora u celom projektu? Pa upravo sam donekle odgovorio na to pitanje, dakle, da nema dijaspore ne bi bilo ovih filmova. Apsolutno smatram da je tako i tužna je činjenica što nikada do sada ni za jedan film nismo dobili ni dinar podrške od Filmskog centra Srbije, koja je nacionalna institucija upravo zadužena za podršku projektima od nacionalnog značaja, ali recimo konkretno za film Crna Gora, podeljena zemlja, ovo nije bila tema od nacionalnog značaja za njih. Ako je neka tema bila od nacionalnog značaja 2020. godine, to je bila tema veličanstvene pobune u Crnoj Gori, ali eto, nažalost, mi nismo dobili dinar, ali nema veze što nam Filmski centar Srbije nije izašao u susret, izašla nam je u susret dijaspora. I ja sam zahvalan zaista Srbima koji žive u inostranstvu, koji podržavaju ove filmove, koji su svesni važnosti da se borimo za naše nacionalne interese, možda su, ajde da kažemo, svesniji nego ljudi koji žive u Srbiji, koji su možda obuzeti preživljavanjem i potrebom da opstanu na neki način. Mislim da kada se neko odmakne malo sa strane, možda bolje vidi situaciju, što se kaže, neki ljudi od drveća ne vide šumu. A ovde ljudi mogu, imaju priliku da sagledaju stvari i da shvate u kakvom svetu, globalizovanom svetu živimo, svidelo se to nekom ili ne, meni se konkretno to ne sviđa, ali to je svet u kojem živimo, situacija je takva kakva je, hajde da pokušamo da utičemo na stvari da idu nama u korist. I zato sam izuzetno zahvalan svim našim ljudima širom sveta koji žive i podržavaju ovaj film, ne samo ovaj film, već i sve filmove do sada, pa verujem i budući projekat u Republici Srpskoj, zaista pokazuju da je svaki Srbin koji živi van svoje otadžbine ambasador Srbije i srpskog naroda. I vi ste sami, Borise, bili u dijaspori, živjeli ste i završili ste i srednju školu i fakultet. Jeste, pa ja sam, ja uvek i kažem da se ja i dalje osjećam na neki način deo te dijaspore, kažu da se jednom čovjek kad se pomakne nije više ni ovamo ni onamo, tako da jeste, ja sam studirao produkciju u Vancouveru, posle toga sam master završio u Velikoj Britaniji i zaista smatram da osjećam tu potrebu i osjećam da i drugi ljudi u dijaspori osjećaju tu potrebu da, iako su otišli iz Srbije ili, da kažem, Republike Srpske, Crne Gore, ne treba naši prostori da odu iz njih. I mislim da je u tom smislu izuzetno važno šta ćemo da radimo i ovde, možda čak u ovakvoj konstelaciji snaga, najvažnije šta ćemo naši ljudi rade ovde, kako bismo pomogli našim ljudima u Srbiji. Ja verujem da ima mnogih ljudi u inostranstvu koji bi poput mene voleli da se vrate u Srbiju, da žive tamo i nastave svoju karijeru i svoj porodični život u Srbiji, ali za to je potrebna promena sistema koji smatram da je truo i mislim da je to zajednička borba koju možemo da vodimo i mi iz Srbije i Srbi koji žive u inostranstvu. Evo, kad smo već kod projekata, ima tu puno tema. Koji su sledeći projekti na kojem vi planirate da radite ili koji ste počeli da radite? Apsolutno, pa sledeći film na kojem planiram da radim jeste Republika Srpska borba za slobodu. To će biti dokumentarni film koji će predstaviti viševekovnu težnju srpskog naroda da bude svoj na svome. Smatram da je to vrlo važno, s obzirom da je tematika rata iz 90-ih izuzetno ocrnila imidž našeg naroda u svetu, bez obzira da li su ljudi iz Republike Srpske, iz Bosne i Hercegovine, iz Sarajeva ili nekih krajeva koje nisu pripali Republici Srpskoj Dejtonom.
smatram da je to važno za celokupan narod, jer naš imidž je naš kolektivni imidž, tako da moramo da promenimo to u nadi i da pokušamo da promenimo realnost na terenu. Republika Srpska je trenutno pod velikim udarima, to svi dobro znamo da je, da smo možda na najvećim iskušenjima od 90-ih na ovamo, i film naravno neće prikazati ono samo ono što se dešavalo 90-ih, već i istorijsku podlogu te cele priče, da kažemo da Srbi nisu bili agresori u Bosni i Hercegovini, nego Srbi su tamo živeli vekovima unazad i to je, taj prostor je njihov i pripada našem narodu. Tako da u tom smislu važno je, možda sada kada su na zapadu malo i zaboravili na ono što se dešavalo 90-ih, možda je sada pravi trenutak da upravo promenimo tu percepciju građana na zapadu prema našem narodu, što će doprineti tom, i tome da kada sutra CNN bude možda opet plasirao neke neistine kao što je to radio 90-ih, da će Amerikanci ili drugi da kažu, pa čekajte, nije to baš sve tako. Kada govorimo o dijaspori i odnosu dijaspore sa maticom, kako vidite, šta bi trebalo naprediti, kako bi moglo se pomogne da se ta dijaspora malo bolje poveže i da malo i više ima uticaja? Ja mislim da je to na Beogradu da se uradi. Dakle, mislim da postoji neko loše političko raspoloženje u Beogradu, ne samo sada, već decenijama unazad, da nema šta dijaspora da se meša, šta oni hoće nešto sada da se pitaju, oni su otišli, šta njih treba da zanima, a to je potpuno neshvatanje sveta u kojem se nalazimo i faktički odricanje od našeg, od dela našeg naroda koji ima najveći potencijal i koji nas povezuje upravo sa tim svetom. Tako da, meni je to uvek bilo neshvatljivo i meni je to iritiralo još dok sam živeo u Kanadi, što se nekako na nas gledalo kao da mi nismo bitni, da šta se mi sad tu mešamo, i postojalo je neko neshvatanje težine života ljudi u dijaspori, jer su nekako ljudi zamišljali, pa ovde samo dođu ljudi, sagnu se da pokupe zlato. Ne shvataju koliko je to odricanja, koliko je to mukotrpnog rada, koliko su ljudi morali da žrtvuju toga u inostranstvu, u dijaspori, da bi postigli to što su postigli, i koliko imaju želju sada da sa tim svojim uspehom pomognu našim prostorima. Oni samo hoće da pomognu. I mi, ja kad sam živao tamo i kad sam snimao te žilu lanac, još dok sam živao u Kanadi, ja sam samo hteo da pomognem. I prosto moramo da malo promenimo svest u Srbiji i da stvorimo tu nekakvu političku volju u Beogradu kako bi oni poveli u toj borbi da se povežemo, jer mislim da dijaspora želi da se poveže, želi da pomogne, želi da učestvuje, ali želi da ima svoj glas. Jer ne može samo da ljudi u Srbiji očekuje, dijaspora će da šalje pare, jel tako, a neće ništa da se pita. E, to ne može tako. A ja mislim da svaki Srbin treba da ima glas kada je u pitanju njegova otadžbina, gde god on živeo. Mislim da ne prestajemo da budemo Srbi onog trenutka kada pređemo granicu i odemo u neku drugu državu, mi smo i dalje jedan narod, i mislim da upravo dijaspora je najveća snaga Srbije. I u tom smislu bi bilo jako lepo da konačno Beograd preduzme inicijativu da se ljudi povežu, ne da bi oni putovali, jeli i pili i išli u šoping, nego da se povežu sa našim ljudima i da prosto stvore jednu snažnu mrežu. Tako da, kad se ovakvi projekti, nevezano da li je ovaj film ili nešto slično, kada se nešto korisno radi za Srbiju, da možemo da osvojimo svet sa našom pričom. I to je ono što možemo sad odmah da uradimo, ali, nažalost, političari su uglavnom više opsednuti time kako da ostanu na vlasti, nego kako da ostave neki pozitivan trag iza sebe. Evo, mi vam se zahvaljamo na vašem dragocenom vremenu koji ste posvetili Srpskoj televiziji. Nadamo se da se uskoro vidimo sa novim projektima i uspesima. Vi dobijate dosta nagrada na raznim festivalima međunarodnog značaja. Hvala puno, i evo, iskoristio bih priliku da pozovem ljude da podrže naš sledeći film Republika Srpska, borba za slobodu, tako što će da odu na malagurski.com/srpska i tu mogu da kliknu da doniraju putem PayPala. Izuzetno znači svaka podrška i bez te podrške mi ne možemo taj film da završimo, a završit ćemo ga, Bože zdravlja, kako znamo i umemo, pa se vidimo ponovo, nadam se, opet u Čikagu. Evo, za Težinu lanaca 3 je svetska premijera bila u Čikagu, malo nas je pandemija omela ovog puta, ali nadam se da će i Čikago biti ponovo među prvim gradovima gde ćemo prikazati i sledeći film. Ljudi koji su otišli par godina, par decenija iz Srbije i srpskih zemalja, razmišljaju o povratku. Oni bi hteli da se vrate u onu zemlju sa čistim vazduhom, čistom vodom, znači ono, da imaju sve one uslove koji su nekad imali. Šta vi mislite o ideji da se krene sa tim
rudnicima, da se prave fabrike baterija i tako dalje i tako dalje. Ja sam izuzetno protiv Rio Tinta, protiv sam korišćenja jalovine za grejanje. To su sve neke stvari koje su počele pre nekoliko godina dramatično da pogoršavaju kvalitet života u Srbiji. Ja sam snimio film Težina lanaca 3 u pokušaju da malo podignem ekološku svest u Srbiji, koja je nažalost još uvek na niskom nivou. Ljudi nekako ne razmišljaju o činjenici da hiljade ljudi godišnje umire zbog lošeg vazduha u Srbiji. To su frapantne brojke. I zaista smatram da ako se dozvoli izgradnja, recimo konkretno Rio Tinta, da će to izazvati ekološku katastrofu, rudnik litijuma i tako dalje. Znate, sve te države, Nemačka, ne znam, koje agituju za iskopavanje litijuma, a oni imaju litijum i neće da ga iskopavaju. To nam govori sasvim dovoljno o toj priči koju, ne znam, vlast u Beogradu govori da će oni da se pridržavaju najviših ekoloških standarda i da se tehnologija toliko razvila da to sad može da se radi na način da ne ugrožava zdravlje i životnu sredinu u Srbiji. Pa ako je to sve tako i ako imaju tu tako bajnu, sjajnu tehnologiju, pa što ne iskopavaju onda u Nemačkoj? Pa ne iskopavaju zato što ta tehnologija ne postoji, to su bajke za malo decu. Tako da ne smemo zaista da dozvolimo, možemo mi da se politički ne slažemo, možemo, evo ja pozivam i ljude koji glasaju za tu aktualnu vlast, ok, nemam ja ništa protiv vaših izbora, ali sada već došlo do toga da imate izbor između života i između smrti. Dakle, tu više se ne radi o politici, radi se o golom opstanku. I zaista smatram da ljudi moraju da ustanu, ako ništa drugo, protiv takvih stvari, da pobede rudnik litijuma, da pobede Rio Tinto, da pobede zagađenje vazduha, da zahtevaju jače propise od toga šta se može da se sagoreva. I u ostalom, mi stalno govorimo da smo ekonomski tigar i tako dalje, i imamo ne znam kakav razvoj. Razvijajte zdravu tehnologiju, obnovljive izvore energije. Hajde da budemo prvi u svetu po solarnim panelima i po vetroparkovima, a ne po rudnicima koje kakvim. Tako da mislim da moramo da jednu ozbiljnu reformu našeg energetskog sektora, moramo da uđemo u 21. vek i da shvatimo gde se nalazimo, kakva je situacija. Mi, nažalost, stalno idemo konkretno unazad, ali evo, borimo se, ja se barem borim kroz film koliko mogu i znam da ima drugih pokreta i organizacija koje se bore na svoj način. Moramo, opet kažem, oko takvih pitanja da budemo složni. Možemo da se ne slažemo oko politike i treba da se ne slažemo oko politike. Mi malo imamo tu taj problem da mislimo da svi moramo da budemo uniformni što se tiče politike i da imamo nekako isto shvatanje da bi zemlja krenula napred. Ne. Mi treba da se složimo oko nacionalnih interesa, oko interesa golog opstanka, a oko politike i treba da se svađamo zato što to je zdravo za svaku demokratiju.